Poštovani gledalci, dobrodošli još jednom na Srbija Global kanal. Ja sam Aleksandar Šargić. Danas sam se obukao malo svečanije, jer je takav povod. Sa mnom je danas i moj kolega Igor Milosavljević, a pričamo o nečemu što je toliko tužno da meni skoro pa da izaziva smeh na lice, jer to su vam te reakcije, verovatno ste imali tu vrstu odmrbenih reakcija da dok najavljujete da će se desiti nešto loše, nešto strašno, nešto što se moglo preduprediti, a to je propast i kolaps srpske naftne industrije, uvod u sekundarne sankcije i sve ono o čemu smo pričali mesecima unazad, samim tim i ugrožavanje geopolitičkog položaja Srbije i uopšte čitavog platnog prometa, plate i penzije i tako dalje. Sad, kad dođe do toga, kad se to već jednom desi, odnosno kad se zapravo uđe prvim stepenikom i prvim korakom u to, što se desilo na današnji dan, praktično ja sam dobio jedan poriv da kad propadamo, što kažu seljaci, dupke, da obučem ovaj sako i da pozovem mog kolegu Igora Milosavljevića, koji je barabar koliko i ja, pa možda i više od mene, najavljivo sve ovo, i da ga uključim da svečano, da kažem, ovo na jedan drugi način vam saopštimo šta se zapravo danas dogodilo. Ja ću svakako detalje saopštiti posle Igora, ali da se prvo uključi Igor u sve ovo. Igore, kako si ti video sve ovo? Ti si bio na neki način veći pesimista od mene u celom ovom procesu, jer sam se ja nadao da će Vučić ipak u jednom trenutku, znači kada vidi da je kraj, da prestane sa svime ovime i da učini ono što je neizbežno, da nacionalizuje NIS i da jednostavno zemlju ne uvodi dalje u ove probleme koji su danas zvanično krenuli, jer je on danas zvanično najavio da se gasi rafinerija naftne industrije Srbije. Najnoviju knjigu Aleksandra Šargića, Istinita povest Srba, na 470 strana po ceni od 2200 dinara možete naručiti mailom srbska_prodavnica@gmail.com. Navedite ime i prezime, adresu, grad i mobilni telefon i šaljemo Post Ekspresom. Aco, ja moram budem iskren u duhu kanala Istina direktno. Ja sam bio pesimista i pričao sam i kod sebe i ovde sa tobom zajedno na ovom kanalu da šta sledi, i moram da ti kažem iskreno da sam se ja jutros probudio nekako optimističan. Valjda želeći da pobegnem iz ove apsolutno, za mene, jedne apsolutno nenormalne, besmislene situacije, ja sam nešto utripovo ovako, da budem iskren. Rekao, Vučić ima master plan. On se unapred dogovorio sa Amerikancima i on sad sprovodi ovaj plan, jer na drugi način ne može, pravi otklon od Rusije, premešta se na zapad, zapravo Infobiro 2.0, odnosno upgradeovana verzija, i to mi nešto, eto tako sam se probudio, i onda sam valjda sa tim svojim predubeđenjem krenuo u istraživanje da tražim i dokaz za tu svoju umišljenu priču. Međutim, dokaza nema, to sam ja samo umislio, u svom pesimizmu tražio sam zračak sunca, toga nema, ne postoji. Osim što je postojalo u kratkom vremenskom periodu, jutros kod mene u mojoj glavi, ja sam to sve umislio. Ja ne znam šta drugo da kažem povodom onoga što se danas desilo. Danas se nije desilo ništa što mi već unapred nismo znali, sem što je država svečano i javno ugasila rafineriju Pančevo. Pa ajde da budemo precizni, Igor, ajde da budemo precizni. Ajde, ja ću sada da pročitam šta je on rekao sa ovog mog monitora, zvanično sa sajta RTS-a. Najpre ću reći samo u 2-3 rečenice. On je rekao da što se države tiče, rafinerija praktično više ne postoji. A da će on i država omogućiti NIS-u, i ovo je sad nešto što je mnogo važnije, omogućiti NIS-u još nekoliko dana, tačnije do nedelje, da imaju platni promet sa Narodnom bankom Srbije. Ja znam da je ovo možda nekim ljudima sad komplikovano kad se pomene banka, platni promet i tako dalje, kojima je ekonomija strana, međutim, o čemu se zapravo radi?
o onome što smo najavljivali i što je on javno sada priznao, da Narodnoj banci Srbije zapravo zbog poslovanja sa NIS-om slede sekundarne sankcije, a kad se uvedu sekundarne sankcije Narodnoj banci Srbije, onda puca čitav platni promet jedne države, otprilike u roku od mesec do 2 meseca, znači povlači se sve iz poslovanja sa njom sve strane banke, znači nema kartica, nema ovoga, nema onoga, kurs dinara ide u dođavola i nastupa jedan ekonomski kolaps. Međutim, to vrhovnog boljševika nije skrenulo sa puta. Druže, Staljine, mi ti se kunemo da ga sa tvoga puta ne skrenemo. Namerno tim akcentom. Sad ću pročitati šta je rekao povodom toga. Dakle, predsjednik Vučić je izjavio da će država na sopstveni rizik, obezbediti platni promet za naftnu industriju Srbije do kraja nedelje. Dodao je da je dogovoreno da se platni promet obezbedi do kraja nedelja, kako kaže, pazite sad, sa rizikom da i Centralna banka, Narodna banka Srbije i poslovne banke potpadnu pod sankcije. Dakle, i utorak i sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja imaće platni promet. NIS ima dovoljno vremena da isplati plate zaposlenima, ima dovoljno vremena da plati sve dobavljače, ima dovoljno vremena da pripremi sve svoje zaposlene za sve što sledi. A šta sledi? To nam nije rekao. Posle toga, pazite sad, ovo je najbitnije, merit ćemo dan za danom, rekao je Vučić. Ajde, Igore, ti se sad lepo uključi u ovo, pošto sad imamo punu istinu. Znači, sad znamo doslovce, mislim, ko zna da čita ovaj jezik, znamo šta će biti narednih dana, pa ajde neki prvi tvoj komentar na sve ovo. Imamo problem sa jednim čovekom koji apsolutno ne znam u kakvom je svetu, gde on to, ovde sad je iluzorno pričati ko za koga navija. Zvezda, Partizan, da li neko navija za Rusiju, Amer. Čoveče, realnost je takva i to je to. Zašto je takva realnost, baš me briga. Uopšte me ne interesuje da li je svet pravedan, nepravedan, ovakav ili onakav. Jesi li bre ti normalan? Koja naša država će šta da obezbedi? Šta da obezbedi? Koga da obezbedi? Šta da obezbedi, čoveče, uništio si rafineriju? Šta ćeš ti da obezbediš? Platni promet još 5 dana, a onda ćeš dan za dan. Kao, jao vidi, zaradili smo, to je ono kao dođeš kući kao i doneseš ženi, ja sam danas uspeo da zaradim 500 dinara. Si normalan, čoveče, kako se, ja ne znam, ko te bre dovede ovde da nas ti u ovakve stvari, čoveče, ne znam, Maco, uzmi ti nešto, kaži majke ti, ja sam malo, izgubio sam živce, stvarno. Pa čekaj, čoveče, pa nemoj sad kad je svečanost, pa nemoj vidiš da je svečano, vidiš da sam sa ko obukao, da sam nasmejan. Pa ja ne mogu čoveče da diskutujem na temu koja, ne znam šta da kažem čoveče na temu u kojoj nema diskusija uopšte. Pa ne, da kažemo ljudima šta će da bude. Da kažemo ljudima šta će da bude. Evo ja ću da kažem, pošto si ti zablokirao, emotivno si zablokirao, a opšte je poznato da ja i generalno ne Šargići, nego Gogići po majkinoj liniji najbolje funkcionišemo kad je najveće sranje, da izvinim, ljudi. Da objasnimo ljudima šta se zapravo dešava. Znači, pre 15 dana Narodna banka Srbije je dobila opomenu od OFAK-a iz Amerike da, pošto posle sa NIS-om koji je pod sankcijama već 54 dana. Znači, nisu oni njih odmah opomenuli. Opomenuli su ih posle 40 dana kršenja sankcija. Što je tako više nego... Logičnih 40 dana. Da, čekali da istekne 40 dana, da skinu crninu za Rusima. I sada, znači, oni su dobili opomenu da će dobiti sekundarne sankcije, što smo objasnili šta znači. Znači, potpuni kolaps države. Međutim, Narodna banka Srbije je nastavila da krši sankcije i da rizikuje dan za danom. Sada, Narodna banka Srbije, odnosno njena guvernerka Narodne banke Srbije, je rekla pre 7 dana da svesna situacije, Narodna banka je spremna da u svakom trenutku prekine ikakav platni promet sa NIS-om. Znači, što bi značilo praktično gašenje NIS-ovih pumpi.
Sada, nakon toga, očekivalo se da kada Vučić kaže gotovo je s rafinerijom, a to je rekao danas, da je gotovo s rafinerijom i da je praktično gotovo sa NIS-om. Očekivalo se da istog dana Narodna banka Srbije i njena guvernerka izađu i kažu prekidamo platni promet sa NIS-om. Umesto toga, mi dobijamo sasvim kontra priču gde on kaže ne, on otvara novi Overtonov prozor i sada nas priprema na potpuni kolaps i na pucanje države, time što kaže da je država spremna da ide pod sekundarne sankcije. Znači, spremna je da uđe u kolaps zbog nenarušavanja odnosa sa Rusijom, znači da njihova majka, koja nikad Srbiji ne može da bude majka, ni po čemu, jer je mlađa i kao država, jer joj je crkva mlađa, jer joj je jezik mlađi, jer joj je sva istorija mlađa, jer su nastali na kraju krajeva tako što su neka ratnička plemena asimilovala naše Srbe u spisima zvane sklave, oko Dnjepra i tako dalje, ali sada ne pričamo o tome. Dakle, da ne bi naljutili svoju majčicu Rusiju i njihov KGB, FSB i ostale bezbednosne službe, rekao je Vučić da je spreman da u narednih 5-6 dana, znači do nedelje, svesno krši te sankcije i da ide ka kolapsu. Šta je još gore? Još gore je to što je on rekao da će i posle nedelje, znači svaki dan, dan za danom se igrati sa našom sudbinom, verovatno očekujući, u stvari nije verovatno, nego potpuno sigurno da ljudima okrijemo ceo taj galimatijas. Znači, on funkcioniše po principu dojava. I on smatra da će na vreme dobiti dojavu otprilike sat vremena pre nego što OFAK odluči da uvede sekundarne sankcije Narodnoj banci Srbije, da će dobiti sat vremena pre ili pola dana pre i da će Narodna banka Srbije tad reagovati. Ali ja postavljam pitanje, šta ako ne dobije tu dojavu? Šta ako dobije lažnu dojavu? Šta ako ga njegovi informatori iz Kremlja pogrešno informišu? Šta ako mu CIA i oni delovi CIA koji ovdje deluju daju pogrešne informacije? Šta će onda da bude? Šta će onda da bude? U svakom slučaju, i ja ću ovo ime praktično, Igore, na neki način i zaključiti moje izlaganje, jer mi je namera da se ovo ne traje predugo. Da bude jedna brza, kratka priča. Dakle, šta je ovdje najgore? Najgore je što je Srbiji, znači, odmah u decembru 2024. odnosno u januaru 2025. jasno ponuđeno strateško partnerstvo od strane Sjedinjenih Američkih Država i administracije Donalda Trumpa. To partnerstvo je ponuđeno na više nivoa. Pre svega, dolaskom Marka Brnovića, koji je trebalo da bude kao naš srpski patriota ovde glavni čovek za čitav Balkan. Bila je samo jedna priča. Izbacite rusko vlasništvo iz NIS-a, doći će Marko Brnović, rešavat ćete na drugi, mnogo bolji način sve vaše ekonomske i nacionalne probleme. Bićete glavni igrači Amerike na Balkanu i ne samo na Balkanu, potencijalno i mnogo šire. Jer Srbija zapravo ima mnogo veće potencijale nego Mađarska, a vidimo koliko je Mađarska danas važnija od Srbije. Znači, ne može da stane u istu rečenicu, važnija je 50 puta od Srbije danas, a Srbija bi mogla da bude duplo važnija od Mađarske u tom potencijalnom razvoju situacije koje je nama nuđen Sjedinjenih Američkih Država. Jer to nije samo Srbija. Jer Srbija bi bila u stvari jedan Pijemont ekonomski, carinski i bezbednosni i energetski za Bosnu, za Crnu Goru, za Makedoniju. Sa sve Kosovom. Gde bi se skinule carine, gde bi se skinule granice. Znači, to je nama ponuđeno. Vraćam se na zaključak. Znači, sve je to odbijeno, sve te varijante su odbijene da bi se sačuvala poslušnost Moskvi i sada, kada Igore, on na kraju bude primoran da uradi ono što je neizbežno, da te platne promete sa NIS-om prekine, da uradi šta mora da uradi, da nacionalizuje na kraju NIS, što će morati da se desi najkasnije u februaru mesecu, a to je vrlo brzo. To je neki 2 meseca, 2,5, nebitno. Kada to se bude uradio, Srbija više neće biti partner
iako je uradila ono što je od nje traženo, iako će uraditi, jer nije uradila na vreme. Jer ima kad ti nude da budeš partner, pa ti nude jednom, pa drugi put, pa treći put, što ti Amerikanci više puta nude nešto isto. To ćeš istu stvar dobiti pod mnogo gorim uslovima posle. I mi smo to gledali 90. godina, gde je sve to nuđeno Slobodanu Miloševiću pre raspada Jugoslavije, sve je to isto, sve je to odbijano i na kraju smo došli do bombardovanja, znači do te mere. Sad nećemo doći do bombardovanja, znači nema te vrste rizika, ali i kada bude to uradio, Srbija će ostati samo obična sluškinja, Srbija će imati vrlo loš status posle toga, znači praktično time će krajnji interes Rusije da Srbija ostane u večitom sukobu, pre svega sa Sjedinjenim Američkim Državama, sa kojima Rusija želi da izgradi najbolje moguće odnose i da bude partner Amerike, u isto to vreme Rusija želi da Srbija ostane u katastrofalnim odnosima sa Amerikom. Isto je to bilo pre 300 godina, odnosno tad nije postojala Amerika, ali pričamo o Zapadu, a što se tiče Amerike, to je tako bilo i ranije. I uopšte što se tiče Evrope i uopšte bilo kog tog zapadnog faktora koji je nekad bio jak, znači ključno je bilo Rusiji da ona izgradi najbolje moguće odnose sa Zapadom, a da Srbija ima najgore moguće odnose i da zapravo Srbija zapravo nosi teret onog prljavog dela njihove politike za koje oni nemaju hrabrosti i snage da ga sprovedu. To je, znači, tom interesu služi Vučić, tome su služili Koštunica i Tadić, tome služio Milošević i mnogi drugi. Jedini koji nisu, to je bila dinastija Obrenovića, koja više nema, ali postoji naslednik u Kragujevcu i evo mi se borimo za povratak dinastije Obrenović na čelo Srbije, da se prekine čitava ova agonija i sramota. I evo, Igore, ja sam zbog ovog sakoa imao obavezu da sve ovo ovako svečano iskažem, sa sve osmehom na licu, koji čak ni moji ukućani ne viđaju tako često, a kamoli javnost koja me prati, za razliku od tebe. Evo, molim te, daj neki zaključak i završi ovu emisiju. Pa šta je sledeće? Kad dođe ponedeljak. I ako dojave budu pogrešne ili ne budu stigle na vreme. Pa sledeći put će predsjednik da izađe da nam kaže isto ko što su nam pričali tamo 90-ih, nema problema, ješćemo i travu ako treba. Jer to nam sledi. Kad ne prihvatiš, nadovezaću se i time možemo i da zaključimo čitavu priču, nadovezaću se na Acinu priču, kad ne prihvatiš pogodbu, da li je ona ovakva, onako? Ma čoveč, to je izlaz iz ove naše idiotske situacije u kojoj su nas uveli. Znači, kad ne prihvatiš dogovor i pogodbu da budeš za stolom, da budeš ravnopravni partner, onda ćeš na kraju da prihvatiš ponudu gdje ćeš biti poslužen na stolu. Nacionalizaciju Vučić mora da uradi kako zna. Na kraju će on morati da ju uradi, vezano za NIS. Šta će dalje biti sa NIS-om? To je lepo pitanje. Šta će biti sa rafinerijom? I to je lepo pitanje. A na kraju, volao bih da samo u jednoj rečenici podsjetim sve one nebulotične ljude koji očigledno nemaju nikakav organ za razmišljanje, koji su kod mene na kanalu, u komentarima, ništa, džabe ti to sve pričaš, džabe i ti, Aca, trošite reči. Sve je to objasnio Domagoj Margetić. Pa vas ja pitam, a šta je bre to objasnio? Šta je bre objasnio? Jel vam sad objasnio Domagoj Margetić? Jeste li bre normalni ljudi bre? Pa klasičnu udbašku nameštaljku vam čovek saopštio, da li su i njemu namestili ili on popio tu priču, mene to ne interesuje. Hrvati će da uzmu NIS. Ma kako da neće? I šta je sad sa tom pričom? Nemam ja, Aco, više ništa. Hvala ti što si me zvao u gost.